Oho, koliko svega. Dakle, želim kokice. Jasno, u redu dušo, to je lako. Sad ću skuvati kukuruz i napraviti odlične kokice. Šta? Zašto ga treba kuvati? Postoje zrna. Samo ih treba sipati u tanjir i ugrejati. Recimo, fenom za kosu. Da, što da ne? Tako je brže. Pazi malo, niti to igračka. Mogao si da mi razbiješ naočare, daj mi to. Nešto mi se zaglavilo ušima. Jao, izvini, bako. Šta onda smisliti? Tačno. Napravit ću vafle od kokica. Sipat ću zrna i dodati nutelu. Mala će biti oduševljena. Da, ja sam genije. Ova zrna sam lično i ja skupila, znači mogu se koristiti. Kokice od šefa će biti najlepše, jer će biti sa ukusom Skittles bombona. Bombone će učiniti kokice kiselim, a marshmallow slatkim. Savršena kombinacija ukusa. Preostalo je da ih umotam u foliju i ugrejem brennerom. Gledajte kako se to radi. Divno. Sad mogu otvoriti i pogledati svoje remek-delo. Jedva čekam. Jao, lepota. Svaka mi čast. Kakav miris. To mi treba. Napunit ću kantu kokicama i poslužiti malu. Jao, kukuruz je spreman. Sad ću ga izvaditi. Sjajno. Stavit ću ga na tanjir i namazati maslacem. Da, tako je. Baka je odličan kuvar. Divno. Jao, šta to tako smrdi? Ne razumem. Ne, katastrofa. Unuče, pusti taj telefon. Šta je? Ne, samo ne to. Moja vafla, da li izgorela? Jeste. Ajoj, šta da radim? Fuj, kakav smrad. Prijatno, dušo. Super! Kakav je to ugalj? Da li je to uopšte jestivo? Ne, to neću jesti. Šta? Je li to kukuruz? Gde su kokice? Okej, probat ću. Ne, to uopšte nije ono što sam htjela. Ova kanta izgleda super. Tu su čak i klešta. Je li to marshmallow? Super! Jao, to je jako ukusno. Hvala, šefe. Pobedila si. Tvoje kokice su najlepše. Baš mi je drago. Hvala. Ne diraj, to je za dete. A sad mi spremite cake pops. Šta? Okej, pokušat ću. Jao. To nije teško. Eto ti, eto još. Jao. Joj. Jao. Dobro je, izmrvio sam Oreo. A sad ću dodati svoju omiljenu nutelu i promešati to sve. Nutele ću staviti što više, tako je. A onda ću napraviti male kuglice. Svaka mi čast. Sad pazite svi, Kija! To je to. Još treba samo politi kuglice sirupom od jagoda. Tako će moj cake pops postati slađi. Da, divno. I dodat ću još slatke konfete. Jao, promašio sam. Pa nema veze. To je to, završio sam. Oho, bravo, dušo. Dobro, ja ću krenuti da kuvam. Sipat ću brašnom, dodati sveže mlijeko i razbiti 2 jajeta. Sada treba to sve umutiti mutilicom i dobit ću testo. Sad ću provjeriti. Da, baka je zadovoljna.
A mogu sipati testo u kalupi i staviti to sve u rernu. Odlično. Idem ja. Za takav slučaj šef uvek ima pripremljenu čokoladnu koru. Treba je samo izmrviti u blenderu da bih dobila čokoladne mrvice. Odlično. Uključit ću na najjaču brzinu. Super. Sad ću sipati to sve u činiju. A zatim dodati kondenzovano mlijeko. I dalje ću rukama napraviti kuglice od testa. Ne mogu to nikome poveriti osim sebi. Treba mi savršeno okrugli oblik. Da, svaka mi čast. A rukavice mi više nisu potrebne, a vreme je za ukras. O, to je jako zanimljivo. Uzet ću prvo žutu čokoladu. Sad ću je rastopiti u vrućoj vodi. Da, odlično. Sad mogu obojiti svoj cake pops. Jao, prelepo. Čokolada je legla kako treba. A sad ću napraviti uši i nacrtati Pikachu. To je to. A moje kuglice su također spremne. Jao, kakav slatki miris svežeg testa. Sad ću ih ukrasiti šlagom. A onda zalepiti marshmallow. Marshmallow vole svi. Ali prvo ću ga iseći u obliku latica. Da, tako je. A u sredinu ću staviti bobicu. Jao, kako slatko. Da, odlična saksija, treba mi. Za maleno mi ništa ni žao. Ej, bako, šta radiš? Uzet ću zeleni ražnjić. Jao, izvini, unuče. Pa dobro, bitno je da je cvetić spreman. Ostaje samo da ga posadim i poklonim unuci. I ja sam smislila originalno serviranje. Kako vam se čini? Završili smo. Opa, odakle da počnem? Ovo najviše liči na cake pops. Da, baš kao na mom crtežu. Sviđa mi se. Hvala, brate. Jao, kakvi slatki cvetići. Baka se jako trudila, to se vidi. Miriše super. A kakav je ukus? Ekstra. Hvala, bako. I latice su odlične. Gde je cake pops? Čudno. Oho, šta je to? Bože, to je Pikachu. Obožavam ga. Bravo, šefe. Dođi ovamo. Ukus nije loš. Šta da izaberem? Jelo šefa ili bake? Šta mislite? Ona me još pita. Naravno da je Pikachu bolji. A moje cvetići, toliko sam se trudila. Upravo si, baka je pobedila. A jao, hvala, draga. Pitam se šta ćemo spremati ovaj put. Ovaj put želim rolnu. Jao, ne vidim. Jasno. Spremit ću testo. Hej, gdje je brašno? Joj, ovo je neočekivano. Ne vidim ništa. Dobro je, sipala sam brašno. Sada treba dodati malo mlijeka. Zatim jaja. I promešati to sve mutilicom. Da, odlično. Sipat ću testo u tiganj i ispeći ga. Kao palačinku. Tako je. Samo treba ga okrenuti na vreme. To je to. Moja pita za rolno je spremna. Joj, kakav miris. Sad ću staviti salatu, paradajz, iseći krastavac i dodati brokoli. Hej, u čemu je stvar? Slušaj, baku. Pa šta je to? Smislila sam. Imam papriku.
Iseći ću je i staviti sa strana. Ovako. Tako sam pametna. Šta je to meso? Fuj, odvratno. Povrće također ne volim. Od čega napraviti rolnu? O, znam, imam huba bubu u džepu. Razvaljat ću žvaku umjesto testa. Hajde. Da, tako je bolje. Svaka mi čast. Oklagije više nije potrebna, ali će mi trebati Twix i marshmallow. Dodat ću još bombona i bit će ekstra. Zato se mogu motati u žvaku. Jao, za malo da ne zaboravim. Obavezno treba šlag. Dakle, sekla sam belo meso. Sad ga mogu staviti u tiganj. A verovatno ste pomislili da ću ga ispršiti u tiganju. Ali ne. Mnogo brže će biti ako ga ispečem na vatri. Da, tako je. To mi je omiljeni način spremanja mesa. Jao, ugasite vatru. Ne bojte se, bako. Šef zna šta radi. Dakle, to je to. Meso je spremno. Vreme je da sastavim svoju rolnu. Dakle, svi sastojci su tu. Mogu to sve preliti kečapom i to je to. Perfekto. Oho, tako brzo. Malena, završili smo. Odlučit ću s pomoć brojalice šta prvo da probam. To će biti bakino jelo. Njena rolna izgleda dobro i miris je super. Fuj, mrzim povrće. A neću te da jedem, izvini, bako. O, rolna šefa miriše ekstra. Sad ću da je probam. Nije loše. Da, sviđa mi se. Jo, sve se raspalo. Pa dobro. Oho, kako odmah nisam primetila to. Ne mogu da verujem kakva lepota. Tu su i čokolade, cool. Jo, to je nevjerovatno. Znam ko je pobedio. Moj brat, čestitam. Što? Ja? Oho, to! Pobedio sam! Već znam šta prvo želim da pojedem. Spremite mi limunadu. Nema problema. Hej, Molly. Wendy je već dala zadatak, a ti pričaš preko telefona. U redu, ja ću da krenem. O, ne. Jao, moj sokovnik se slomio. Šta da radim? O, tačno, spremat ću na stari način. Stavljam voće u kesu. Tako je. I sada treba iscediti sav sok. Odlično. A baka je veoma jaka. Odlično, završila sam. Sad ću odseći vrh kese i sipati sav sok u čašu. To bi trebalo da bude neverovatno ukusno. A boja je divna. A dodat ću još malo voća i to je to. Jao, baka je u svom stilu. Ali ja imam nešto mnogo bolje. Jer nisam samo šef, već i odličan barmen. Sad ću vam pokazati kako se prave koktele. Samo treba uzeti najukusnije limunade i promešati ih u mom sjajnom šejkeru. Da, odlično mi ide. Ja sam majstor. Zatim sipam to sve u lepu čašu. Napravit ću koktel u više slojeva. A ukrasit ću koktel štapićem sa žele bombonama koje Wendy obožava. O da, dobio sam sjajan koktel. Što? Već ste napravili koktele? Moram da požurim. Znam. Mislim da u modernom svetu nema potrebe za kuvanjem. Samo ću naručiti ukusni grima shake. O ne, da li sanjam ovo? Pa to je dostava. Hvala puno. Odlično. Ostalo je ubaciti slamku i to je to. Wow, kakvi lepi kokteli. Moram da probam. Ukusno. Cool. A šta je ovo? Žele bombone? Wow, obožavam ih. Ekstra.
A sad ću probati sam koktel. Divno. Oduševljena sam. Čekajte, je li to grima shake iz McDonald'sa? Još ga nisam probala, ali mnogi ga preporučuju. O, šta mi se dešava? Wendy, jesi li dobro? Izgleda da je Wendy izabrala šefa za pobednika. Čestitamo. Ovaj put želim lizalicu. A važi, već počinjem. Dakle, treba mi šećer i voda. To je veoma jednostavno. Od ova dva sastojka mogu se napraviti najukusnije i najkorisnije lizalice. Ali znam da Wendy voli sve šareno, pa ću dodati što više boja. Odlično! Šefe, sklonite se odavde. Sada moram smisliti zanimljiv oblik. Odlučila sam da izvadim svu unutrašnjost jajeta i da ulijem tamo tečnu karamelu. Kada se stvrdne, dobit ću najukusnije lizalice. A ja ću koristiti crvenu boju. Ja ću napraviti najbolje lizalice. Karamela je spremna. Sad ću je sipati u kalup. Tako je. Odlično. A sad ću nacrtati lepe figurice. Nikada nećete shvatiti šta je ovo. Ovo će biti buduća hobotnica. Da, Wendy će biti oduševljena. A moja lizalica je bolja. Bako, niste u pravu. Ja sam majstor. Ma šta vi radite? Moja lizalica će biti najbolja. Pogledajte šta sam smislila. A ribice, sad čekaj malo, posle ću te vratiti kući. Treba mi tvoj akvarijum. Prvo treba prosuti svu vodu, ovako. A sad ću dodati unutra puno žele bombona. Baš su ukusne. Gotovo. A sad mi treba fen. Želim da istopim sve te bombone. O da, ispalo je divno. Ostalo je to sve promešati. Jo, šta je bilo? Jo, ne mogu da izvadim lopaticu. Šta da radim? Požuri, draga. Pa dobro, poslužit ću ovako. Wow, šta je to? Obotnica? Zanimljivo. Da, baš ukusno, sviđa mi se. A sad ću probati nogice. Wow, prelepo. Idemo dalje. Jo, što je ovo? Ne mogu da izvadim. Nema nikakav ukus. Čekajte, je li to staklo? Ne sviđa mi se. Ovo je nešto zanimljivo. Wow, šarena jaja, baš su lepa. Bako, pobedila si. O, baš mi je drago. A sad mi se jedu palačinke. Hajde, krenite. O, to je lako. Ja imam profesionalni mikser. A ja imam svoju mutilicu. Kako se spremaju palačinke? Čekajte, imam ideju. Ja ću napraviti test u blenderu. Šta mi treba? Verovatno jaja. Da, zatim mlijeko i brašno. Tako je. Valjda je dovoljno. Gotovo. Sada uključujem na najjaču. U pomoć! Šta se dešava? Jo, mirno. Sve je pod kontrolom. Testo je spremno. Gledajte kakva lepota. Bako, svaka mi čast, jel da? Dobro, ne moraš da odgovaraš. Moje testo također je skoro spremno. Sad ga treba sipati u flašu. Tako će biti zgodnije da crtam lepe figurice na tiganju. O da, odlično mi ide. A sada treba to sve prevrnuti. O, kako su rumene. I miris je divan. Odlično. Baka je završila.
A sad je vreme da dodam med, a mala ga obožava. A gore ću staviti malo bobica. O da, to je veoma zdravo. Šefe, a šta je kod vas? Kod mene sve u redu. Moje palačinke će biti čokoladne. O da, sva deca vole čokoladu. Ostalo ispeći palačinke. Pogledajte kako rukujem tiganjem. Ja sam majstor. Ali to nije sve. Dodat ću malo šlaga. I još jednu palačinku. Opet šlag, palačinka, šlag, palačinka. I na kraju jagode. Divno. Šta se to osjeća? Jao, a Molly, gledaj. O ne, šta je to? Palačinka mi izgorela. Prokletstvo. Nema više testa. Izvoli, draga, uzmi moje testo. O, bako, baš ti hvala. Pokušat ću još jednom. Odlično. Svaka mi čast. Ukrasit ću voćem i to je to. Bako, hvala ti još jednom. Prijetno, mala. Wow! Šta da probam? Probat ću prvo ovo. Wow, prelepo. Oduševljena sam. Oho, a šta je ovo? Torta? Zanimljivo. Da, i ukus je dobar. Sviđa mi se. Jo, preslatko. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Da, ovo je pobjeda, čestitam. Ja sam pobedila, stvarno. Konačno. Dakle, izbacit ću smeće. A sada napraviti 3 sprata. Eto, ispala je savršena kuća, jel da? To je užasno, Jess. Dakle, moj Labubu će živeti samo u najboljoj kući. Sad ću je naručiti. Hitno mi treba kuća. Brže! Gospođice, spuštam kuću. Čujete li me? Spuštam kuću. Jao, pazite, kuća leti pravo na Labubu. Dobro je. Kuća je na mestu. Odlično. Onda mogu da počnem da je ukrašavam. Želim da cela kuća bude roze i pufnasta, kao moj slatki Labubu. Zato ću koristiti mekani tepih. Sad ću isteći prozor. Odlično. Ćao, čao, draga. Jel ti se sviđa? Super. Ali to još nije sve. Pogledaj. Dodat ću još malo ukrasa. Ne brini, Labubu, to su samo igračke. Divno. Sviđa mi se. Rose je već počela da ukrašava kuću. Dobro, ni ja nisam ništa gora. Uzimam karton, treba ga iseći na pravougaolnike, a sada svaki deo bojim farbom. Imam gomilu raznobojnih pravougaolnika. Super! Ostalo je da ih zalepim na kućicu. O, kako slatko! Moj Labubu će sada obojiti nekoliko pravougaolnika. Izgleda cool! A šta se tamo dešava kod Rose? To mi je diskoteka. Hajde da plešemo. Usput, ova disko kugla je tako lepa. Želim da i krov kuće lepo sija. Da, to je prelepo. Ne, nije lepo. Ja imam bolju ideju. To izgleda jadno. Ne, to je lepo. Pogledaj. Napravila sam lep ukras. A zalepit ću to sve na krov. O, divno. Labubu, jel ti se sviđa, a? Drago mi je što si srećan. Super. Okej, hajde da ukrasimo krov. Ovdje će visiti portret moje kraljevske Labubu. A ja ću okačiti portret svog Labubu. Ovako je bolje. Wow, devojke, svaka vam čast. Ukrasili ste kuće s polja. Idemo dalje.
Ja sam već smislila kako ću srediti prednje dvorište. Zalepit ću sve olovke koje imam. Aha, tako je. Pogledajte, napravila sam tako lepu, šarenu i čvrstu ogradu. Izgleda ekstra. A moje Labubu će iskopati rupu u zemlju da bih ja posadila biljke. Dakle, evo ga prvo seme. Wow, šta se dešava? Pogledaj, drveće se probija kroz zemlju. Stavit ću još stazu od kamenja. Uspelo je. Ajoj. Labubu, jesi li vidjela ovo jeftino dvorište? Ja ću ti napraviti mnogo bolje. Dakle, ograda će biti od čistog zlata, a staza od svile. Tu ću staviti kraljevsku terasu, a ovdje fontanu. Prelepo. I ukrasit ću sve cvetnim žbunovima. O, da. Oho, kod Rose je tako sve skupo i bogato, ali nema veze. Ja sam već počela da pravim prvu sobu. Uzela sam pakovanje od jaja i seći ću potrebni deo u obliku konusa. I obojit ću ga belom farbom. Zatim olovkom ću nacrtati njušku mačke. Da, a sada pravim slike. Pogledajte, imam slike sa mačkom, slonom, psom i lavom. Zalepit ću ih na zid. Tu ću staviti kauč i jastuke. A tu neka budu police sa knjigama. Tu ću staviti radni sto, stolicu i to je to. Moj Labubu pleše od sreće. A šta je Rose smislila? Ja ću staviti kamin. Odmah ću da ga zapalim. O ne! Sve gori! Šta da radim? O ne! Moja kuća gori! Sad ću ja sve da ugasim. Presvlačim se u vatrogasca, a sada gasim. Uspela sam! Wow! Labubu, ti si mi tako hrabra! Dobro, nastavit ću. Tu će biti fotelja, stočić. I ovdje ću staviti. Moje Labubu izgleda zadovoljno. Njoj se baš dopalo ovo kraljevsko renoviranje. Tako sam srećna. A sada uzimam časopis. On je tako lijep. Mogu da isečem ove prelepe kružiće odavde. A sada uzimam raznobojni papir i pravim najlepše tapete na svijetu. Da, ovo izgleda super. Pogledajte. A sada uzimam šablon sa kvadratićima. Stavljam ga na karton. A sad mi treba crna boja u spreju. Aha, super. Juj, ups. Izvini, Labubu. Nisam namerno. Sklanjam šablon. Da, ispalo je super. Ovo će biti pod. Tu ću staviti veš mašinu, WC šolju i kantu. A tu će se moj Labubu kupati. A već je počeo da koristi duš ekstra. Kod mene sve mnogo bolje. Tu će stajati kada, ovdje polica sa proizvodima za negu i zlatna WC šolja sa dijamantima. Gotovo. Treći sprat će biti još bolji. A čime je zauzeta moja Labubu? Ona gleda modnu reviju. A znam šta da radim. Dakle, tu će biti njena garderoba. A ovdje slačionica. Tu ću staviti pistu. Da, sad će moj Labubu moći da organizuje svoju modnu reviju, da zove prijatelje i pokazuje svoju odeću. Svi su oduševljeni. Moj Labubu ima nevjerovatan ukus za odeću. Kako super! Svi mi se dive. Što? Ne sviđa vam se? Dobro, razumela sam vas. Odmah ću promeniti izgled. Što mi u redu? Sad čekajte. Je li sad bolje, a? Da, ja sam tako lijepa. Rose, hvala
poklonu? Ovo je predobro! Ja sam presrećna! Nema na čemu, draga. Oho, o nije loše. Ali kod mene će biti bolje. A potrebna mi je pomoć. Pozvaću baku. Zdravo, bako. Trebaš mi? Stigla sam, draga. Sad čime da ti pomognem? Treba da opremim spavaću sobu za Labubu. Naravno, odmah ću ti isplesti sve što je potrebno. Za početak lep tepih, tako je. A sad ću ti isplesti krevet za tvog Labubua. Sačekaj, eto ga, gotovo. Ne mogu da verujem, kako sjajno! Ovdje će staviti krevet, a tu ću okačiti lepe slike. Stavit ću fotelju i vešalicu sa odećom. O, kako sjajno! Sviđa mi se sve što je ovdje. Tako sam srećan zbog nove kućice. Hvala! Sada i ja mogu da pokažem svu svoju odeću. Kako vam se sviđa? Ocenite u komentarima koja je najlepša. Devojke su se odlično snašle. Lajkujte ovaj video ako vam su se dopale. Da počnemo? Smislio sam kako da napravim najlepšu krofnu. Samo ću uzeti gotove krofne. Slatke su, ali nedovoljno. Stavit ću još čokoladu na njih. Obožavam čokoladu Milka. Najlepša je. Eto. Gotovo. Pa i kakve su to krofne? Čekaj, bako. Čokoladu treba istopiti. Ugreću je. Odlično. Sad su to krofne sa čokoladnom glazurom. Došla mi je zanimljiva ideja. Bako, i tebe treba ugrejati malo. Ne treba. Moja perika. Bako, šta je to? Izvinjavam se, to je moje. Bako, nisam znao da nosiš periku. Ma daj, bilo je zabavno. A sad ću ukrasiti krofne konfetama. Gotovo. O ne, bako! Ne, samo ne špricave! Smiri se, Deni. Planiram da napunim špric čokoladom. Da, tako je. A sad ću napuniti krofne čokoladom. Odlično mi ide. Kako su sočne. Da, svaka krofna mora biti puna čokoladom. Tako je, super. Zatim treba posuti krofne šećerom u prahu. Kakav miris. Završila sam. Ostalo je to sve staviti u korpu. Ovako. Savršeno. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja sam već napravio čokoladno testo. Treba ga sipati u kalup. Savršeno. I dodat ću malo vatre. Tako je. Onda će se moja velika krofna brzo spremiti. Eto, završio sam. Miris je super. Izvadit ću krofnu iz kalupa. A sad ću je preliti nutelom. To je bolje od svake čokolade. Baš lepo. A zatim ću dodati crvene konfete. Izgleda nevjerovatno. To je to. Može se probati. Prijatno, dragi. Sve izgleda tako ukusno. Hoću da probam prvo ovo. Ova krofna je tako velika. Taman za mene. I ukus je dobar. Da. Što je ovdje? Kako slatko. Miriše na čokoladu. Pa unutra je čokolada. Nije loše. Šta je ovo? To su krofne kao sa moje slike. Super.
I ko će pobediti? Šefe, spremili ste najbolju krofnu. Pa da, ja sam profesionalac. Drugačije nije moglo da bude. A sad mi se jede sladoled. Hajde, spremite ga brzo. Taman imam teglu sa nutelom. Sad ću pokušati da napravim sladoled od toga. Svi vole nutelu, zar ne? Šefe, to je čudno, jel da? Kako god. A sada treba dodati mlijeko i M&M's bombone. Sipat ću to sve u teglu sa nutelom. Promešat ću i super. Gotovo. Zatvaram i stavljam u zamrzivač. Kako hladno. Ostalo je malo sačekati. Bako, a šta si ti smislila? A ja ću napraviti sladoled od voća. Sve to treba staviti u blender. Tako je. Još malo. Dosta. Zatim stavljam poklopac i uključujem. Jao, kako moćno. Zaustavite to. Bako, pomoći ću ti. Isključio sam iz struje. Hvala, Deni. Dakle, napravila sam sok. Sipat ću ga u kalup za sladoled. Tako je. Zatim ću ga zalediti uz pomoć spreja za hlađenje i ubaciti štapiće. Odlično. To je ispalo baš dobro. Ali to nije sve. Sladoled mora biti u čokoladi. Sad ću polomiti šarenu čokoladu. Tako je. I staviti je u čaše. Odlično. Svaka boja u svoju čašu. Divno. A sada sklanjam mrvice. Tako je. Uz pomoć brenera ću istopiti ovu čokoladu. Divno. Ostalo je umočiti sladoled u čokoladu. Roza sladoled. Tako je. Zatim crveni sladoled. Baš lijepo. I žuti sladoled. Divno. Stavljam to sve na tanjir. Baka je završila. Dobro, a ja imam sladoled Kit Kat. Stavit ću par kuglica u činiju. I još par. Divno. Zatim ću narendati čokoladno jaje. Da bi bilo još ukusnije. Da, super. Izgleda nevjerovatno. Zatim ću preliti sve čokoladnim sirupom. Dosta. I posljednji korak. Zaledit ću to sve sprejom za hlađenje. Ispao je čokoladni držač za kašiku. Gledajte. Kako vam se sviđa moja ideja? Mislim da sam genije. To je zanimljivo. Da, super. Vrijeme da izvadim svoj sladoled. Sad ću ga proveriti. Zaledio se, ali previše. Odmah mi donesite sladoled. Dobro. Trenutak. Sad ću nešto smisliti. Eto. Prijatno, dragi. Da, sladoled. Počet ću od ovog. Izgleda jako čokoladno. Probat ću malo. Običan je. A šta je ovdje? Da, izgleda baš dobro. Probat ću crveni. Lep je. Kakav je roze? Ovaj još bolji. Ekstra. Šta je ovdje? Šta će mi ovo? Ne razumem. Shvatio sam.
Treba razbiti led da bih dobio sladoled. Zanimljivo. Uradit ću sve zbog sladoleda. Jao, ne ide mi. Dobro, znači pobedila je baka. O, sad je more da se radujem pobedi. Hvala svima. Ovog puta želim nešto sa poki štapićima. Obožavam ih. Hajde, možete da počnete. Odlično. Taman završavam da sastavljam čokoladnu tortu. Tako je. A sad ću naneti fil. Izgleda baš dobro. Treba premazati svu tortu čokoladom. Eto, izgleda savršeno, zar ne? A sad ću uzeti čokoladni poki štapići, koji tako voli Zak. Izgledaju savršeno. Da. Zatim ću staviti čokoladne bombone Maltesers. Sa njima sve postaje lepše, verujte mi. Stavit ću ih odozgo. Još malo i... Da, to je to. Ja sam završio. Nije loše, a ja vadim svoj kolači. A moj unuk obožava bakine mafine sa čokoladom. Preliču ih čokoladom. Da, tako će biti još bolje. Divno. A sad ću ubaciti u njih poki štapiće. O, kako slatko! Pogledajte! To liči na ježa. Preslatko. A Deni, kako ti se čini, jeli? Meni se jako sviđa. A Deni, a tebi? Super, bako. I ja sam smislio šta ću da radim. Moram razbiti čokoladu. Da. Napravio sam čokoladne mrvice. Super. Sipat ću ih u teglicu. Tako je. A sad ću koristiti brener. Treba mi najjača vatra. Eto, istopio sam čokoladu. Savršeno. Ali to još nije sve. Napunit ću vodeni pištolj čokoladom. A sada pucam. Gledajte, ispala jelka. Još samo da je ukrasim i to je to. Pogledajte kakva lepota. Zaku će se sigurno dopasti. O, svaka čast, unuče. Wow, vaša jela izgledaju super. Što je ovdje? Jelka? Probat ću. Super. Ali previše prosto. A sad ću probati šta su ovdje smislili. Čokoladni kolači. Ali kako jesti to? Bako, to je baš nezgodno, preteralo si. A tu je cela torta, super. Sad ću je probati. O, da. To je mnogo ukusno. Ali, dosadila mi je brzo. Hoću još malo ovog da jedem. Da, odlučio sam da je pobedila čokoladna jelka. Da, pobedio sam. Super, ja sam najbolji. O, šta je bilo? A gde smo mi? Kako da izađemo odavde? Ej, ljudi, pomozite! O ne mogu da verujem. Uhvaćene smo i niko nas neće spasiti. O, ovo je skrivena kamera. Hej, neko, bilo ko, u pomoć! U pomoć, plašim se! Šta da radim? Ćao svima, sad ćemo se malo zabaviti. A šta tu imamo? O, čokoladni namaz. I on ide pravo u kutiju. Joj, nešto curi po meni. Nešto mekano i odvratno. Još malo i skroz će mi zaliti kosu i lice. Uj, kako odvratan osjećaj. O Bože, Liv, šta se dešava sa tobom? Ovo izgleda jako loše. Ne vidim ništa. O, ali ukus je dobar. Da, blago tebi. Šteta što nema više. Pa eto, sav sam se isprljao. Moram da se sredim. Eto.
Što? Nemoguće, sve si pojela. Da, to je bilo baš ukusno. Hej, tamo gore! Daj mi još! Neverovatno. Ali ovdje skoro ništa nije ostalo. Pa, sasvim malo. Je li to sve? To nije zanimljivo. Kad bi sada bila čokoladna torta? Ide, sad ću skupiti sve za tortu. Cela činija sa jajima? Što? Izgleda veoma odvratno. Šta to radi, ne razumem. Pritisnut ću sve što mogu. Možda će negdje spasti nešto ukusno. Neverovatno. Nikad ovako nešto nisam video. Eto, ja sam spremna. Pa dobro, ne mogu da te odbijem. Eto, izvoli. Šta je ovo? Ne, uopšte nije ukusno. I veoma ligavo. A sada Coca-Cola. Izvoli, sama si izabrala to. Jao, kako hladno i mokro. Stanite, ovo uopšte nije ukusno. Ne vidim ništa. A sad ću dodati malo perja. Imat ćemo odličnu pernatu drugaricu. Pa šta je to bre? Perje? Da li se šalite? Stanite, ovo nije smešno. A sad ću sve ovo posuti brašnom. Izvoli, draga. Prestanite! Ovo uopšte nije ono što sam htjela. Ne vidim ništa. I ovdje se uopšte ne može disati. O ne, stvari su se baš pogoršale. Ne želim da učestvujem u tome. Zdravo, jesi me poželjela? Pritisni dugme. Šta ću dobiti? Da vidimo. Čekate iznenađenje. Veoma ukusno i slatko iznenađenje. Cela kanta. I to je žvaka. Izvoli, draga, to je za tebe. Šta? Šta je to? O ne! Moja kosa! Sva je lepljiva! To je nemoguće! Čekajte, to je prilično ukusno. Pa to je žvaka! Wow! Ipak sam zadovoljna. Sviđa mi se. Baš ti se posrećilo. Želim da probam. Super, to je veoma ukusno. A mogu li da uzmem još? Hej, prestani da diraš moju hranu. Ali samo malo. Gotovo. Nemoj više da me diraš. Zatvoreno je. Ne znam ni koje dugme da izaberem. Pa dobro, neka to bude ovo dugme. Da vidimo. Opa, cela tegla meda. Odlično. Ovo je predobar med. Prva klasa. Izvoli, mala. Probaj. Sad ću ga sipati. O ne, opet nešto lepljivo i odvratno. Prestanite, ovo nije smešno. Sad ću se udaviti ovdje. Dovoljno. Medeni tretmani su završeni. Kakav je to smrad. Ne može da se diše, užas. Kakav užas, pogledajte, cela kanta sirove ribe. Ovo je baš loše iznenađenje. Što to tako smrdi? Kakva gadost. Čini mi se da ću se ugušiti. Pomozite mi. Umreću ovdje. O ne, sad ću povratiti. Jadna. Znam kako da ti pomognem. Imam nešto. Sad će ti biti malo lakše. Veruj mi, imam novi parfem. On će prekinuti miris ribe. Tako je stvarno bolje. Hvala ti, drugarice. Dobro, igramo dalje. Šta sam dobila? Sad ćeš vidjeti. Odmah ću da ti sipam tvoj dobitak. Ovo je nešto čudno. Ne mogu da shvatim šta je to. I miris je poznat. Šta? Kečap? Ozbiljno? Čekaj, to još nije sve. Dobila si još krompirići. Tako su primamljivi. Nemoguće odoleti. Izvoli. Pomprit. Da, to je ono što mi treba. Wow, kako je ukusno. Obožavam. Prelepo. Oduševljena sam. Super. Dobro, koje dugme da izaberem? Neka bude ovo.
Fuj, jadna ti. Ovo neće biti lako. Ali šta da se radi? Uzmi svoj koktel. Zašto je tako hladan? Mogli ste malo da ga zagrijete? Šta je ovo? Brokoli? Užas! Pa dobro, sad ću da probam. Uj, kako odvratno! Ej, to nije fair! Gde su moji slatkiši, jeli? Odgovori! Sad ću te naučiti pameti! Čini mi se da je pravo vreme da se vratiš. Dobro je. Zdravo, kako si? Dobro, neka bude ovo dugme. Ovo je baš dobar dobitak. Koliko raznobojnih flaša. Izgledaju baš cool. Dobro, krećemo. Jel? Što ovo ne razumem? Opet nešto curi po meni? Ukus je super. A sada narančasto. Stvarno ukusno, sviđa mi se. A sada žuto. Wow, a žuto je još ukusnije. I zeleno. Ništa se ne vidi, ali je veoma ukusno. O, da. Blago meni. Kako to ukusno izgleda? Baš bi voljela i ja da dobijem tako nešto. Imam dobru ideju. Sad ću sve ovo skupiti u veliki špric. Da, tako je. Izvoli, drugarice, hvataj. Da, to je jako ukusno. Hvala. Nema na čemu. I ti mi stalno pomažeš. Hajde ti prva pritisni, molim te. Dobro, nema problema. Nadam se da ću imati sreće. Pa šta je tamo? Čokoladne kuglice Maltesers. Odlično, tako su ukusne. Morao sam da proverim. Znaš, čak ti zavidi malo. Ali neće ti biti baš prijatno. Potrebna je zaštita. Izvoli. Neočekivano. Dobro, spremna sam. Dakle, drži se. Ja počinjem. To uopšte ne boli. Hvala što si mi dao zaštitu. Zamislite, to je kiša od čokoladnih kuglica. Šta može biti bolje? Dakle, sad je pravo vreme da probam sve to. To je to, nema više. Šta me gledaš? A vidiš da jedem? Ličiš na hrčka, baš ti smešna. Pa dobro, nema veze. Eto ti, izvoli. Neočekivano, moram da bežim. Dosta, prestani. Kako je bezobrazna. Šta ja da zaberem? Neka bude ovo dugme. Kakvo veliko pakovanje mleka. Pa dobro, idemo. Izvoli, to je za tebe. Uživaj. Šta je to? Tako mokro. Baš ti hvala. Hoću li bar jednom ostati suva? Strašno. Nešto očigledno nedostaje. Dodat ću malo Oreo kolača. Izvoli. Evo, ne mogu da verujem. Ovo je Oreo. Super. Obožavam ih. Jako ukusno. Super. Da, igra je bila odlična. Kako ti ide, Liv? Kod mene sve super. A vama, jel vam se sviđa? Izgleda da su zadovoljne. Dobro, a više nećemo ništa bušiti i seći. Došao je red na pištolj za lepak. Čudno, zašto ne radi? Znači, eto u čemu je stvar. Zaboravila sam da uključim u struju. Baš ti hvala, mali moj. Pazi, da, tako je bolje. Sad se kućica može sastaviti za nekoliko minuta. Dodat ću što više lepka, tako je. I obavezno treba staviti krov. Super! Pogledaj, ispalo se čak 3 sprata. I tebi se isto sviđa, jel da? Baš mi je drago. Volim kad si ti srećan. Dođi kod mene. Jo, a šta se desilo? Šta?
kuća je uništena? Ozbiljno? Kakav užas? Kventine, tako si smešan? Da. Hoćeš li mi pomoći da odlepim delove kućice sa sebe? Da, i ovdje još. I ovdje. Ju, koliko lepka fuli! To je to. Baš ti hvala. Neću da koristim lepak. Bolje da uzmem selotejp. Hoćeš li pridržati zid? Hvala. Još malo i to je to. Ostalo je zalepiti krov. Eto, gotovo. Jel sam dobar? Pa, kako da ti kažem? Ostalo je samo ja da se odlepim. Šta je? Hoćeš da mi pomogneš? Dobro, hajde da vučemo zajedno i još! Uspeli smo! Hvatam te, dragi moj! Hvala na pomoći! Morao sam ponovo da lepim. Labubu, šta si to doneo? Da vidimo. Pa to je plava boja u spreju. Razumeo sam te, mali. Sad ću farbati celu kućicu u plavu boju. O, da. Ovako je kuća mnogo lepša. Koliko farbe. A ja farbam kuću roze uz pomoć laka za nokte. Odlično mi ide. I ovdje malo. I tu. Jo, kako sam se već umorila. A kuća još nije ofarbana. Oho, a Kventinova kuća je skoro sva ofarbana. Dobro, imam bolju ideju. Kako vam se sviđa ova ogromna flašica laka, a? Da, tako će biti mnogo brže. O, da, super! I boja je mnogo lepa, oduševljena sam. Ofarbat ću kuću ne samo s polja, a već i iznutra. O, da, moja kuća je gotova. Pogledaj kakva lepota. Jel ti se sviđa? Sve za tebe, maleni. Eto i tebi poljubac. A gore će biti tvoja slika. I kod mene isto. Druže, prihvati rad. Kako ti se sviđa? Jel ti se dopada? Što? O, što ti je smešno? Ne razumem. Zašto se smete? Šta je bilo, recite mi? Tvoje lice. Ne mogu. Jao, sav sam u farbi. O, da! Trava ispred kuće, to je odlična ideja. Svaka vam čast. Pogledajte, a ja imam gotovu ogradu za dvorište. Baš je lepa, jel da? Šta misliš? I meni se sviđa? I ja sam stavio ogradu. Izgleda prosto odlično. Odlično skačeš, Labubu. A možeš li još više? Imam ideju. Treba će mi selotejp i karton. Sad ću izrezati od kartona kružić, ovako. Da, super. A sad ću napraviti rupu u sredini. Hop, tako je. A zatim ću dodati kaninu. Da, ostalo je samo napraviti osnovu za trambolinu. Dodat ću selotejp, tako je. A zatim kaninu. Uspelo je. Pogledajte, ovo je prava trambolina. Baš je cool. Hoćeš li proveriti? O, da, odlično skačeš. Nevjerovatno, to je baš super. Jao, a mom Labubu je dosadno. Šta je, hoćeš ljuljašku? Dobro, shvatila sam. Sad ću nešto da smislim. Tačno. Mogu je napraviti od slamčice za sok. Treba sve zalepiti, tako je. I spojiti sve zajedno, eto. To nije bilo teško. Uživaj, mali. O, baš si sladak. Hajde ovamo, Dodo. I odlično si se parkirao. Svaka čast. Vidiš šta mi imamo. Što? Jel tako? Dobro, vidjet ćemo ko će imati bolje. Ja ću napraviti bazen sa lopticama, a pored ću staviti tobogan. Baš je super ispalo, jel da? Labubu je oduševljen i meni se jako sviđa. Hajde, skači!
znači? Super! Jo, šta je ovo? Fuj! Tako je, konačno sam je skinuo. Šta, miris? Dobro, malo smrdi, ali nema veze. Dakle, sipat ću pesak u čarapu. Tako je. I dobit ću odličnu mekanu fotelju. Gledajte, to je vreća za sedenje. Tu ću staviti tepih i okačiti posteri. Odlično. Tu će biti polica, televizor i još nam treba disko kugla. Da. Gotovo. Kako ti se sviđa? Meni se baš dopada naša prva soba. O, Labubu, odlično plešeš. A nije loše. A šta je da smislim? Tačno. Dodat ću slike, zavese, komodu i tepih u obliku srca. Baš je sladak. A tu će biti kauč. Super. O, i obavezno treba lepo osvetljenje. Da, tako je. A druže, hoćeš da probaš šešir? O, baš ti lepo stoji. I obuci onda ceo kostim. O, izgledaš prelepo. Drago mi je što ti se sviđa. Ukusno. Što ti je? Jadan, hoćeš i ti da jedeš? Ne brini, sad ću nešto smisliti. Znam. Sad ću ti napraviti 100 štapića od sladoleda. Tako je. Gotovo. Ostalo ga je ofarbati u crvenu boju. Odlično, svaka mi čast. Trebaju mi još stolice, aparat sa pićima i puno hrane. Da, tako je. A na sto ću staviti limenku kole. Prijatno, druže. Uživaj. Sad je moj Labubu srećan, a znači srećan sam i ja. Šta je to? Sad ću te ja... A vi ste baš smešni. Dobro, neću da se ometam. Moja kuhinja je skoro gotova. Već sam stavila sav nameštaj, tehniku i postavila na sto. Labubu, hajde da jedemo. Jo, a gde si ti? Šta? Ne mogu da nađem svog Labubu. Jo, šta da radim? Moj Labubu je nestao. Šta se to čuje? Pa ti već jedeš? Ozbiljno? Pa dobro, bravo. A mislila sam da sam te izgubila. Dođi kod mene. Predlažem da sredimo treći sprat. Tu će biti tvoja spavaća soba. Zalepit ću tapete. Zatim ću staviti krevet. Na njega dušek i jastuke. Tako je. Ovdje ću okačiti zavese, staviti sto i naravno fotelju. Pa, kako ti se sviđa? Meni se čini da je spalo veoma udobno. Odmare, dragi. Wow! A ja imam krevet u obliku rakete. Da. Ona će stajati tu. I naravno stavit ću sto, kompjuter i cool fotelju. Pa kako ti se sviđa, druže? Da, soba je ispala divna. Laku noć. Wow, ispalo je stvarno super. Bravo, Liv. Vaši Labubu su legli da spavaju.